U davna, pradavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove! Kad vas jednog dana pohvatam, jo, kad vas ulovim... Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi.
Tomas i drugari. Charlie? Oh! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Charlie Medan jeste tvoj prijatelj, on i tvoja mašta, nek sad podete. Drug je to naš, Charlie Medan baš je, budi njegov prijatelj. Drug je to naš, Charlie Medan baš je. Sam zvezda ja, a ne na net menuar.